pokazat ću vam svoju novu kuću. Još mi je samo ostao krov i to je to. Znači evo, radim na creative, nemojte se ljutiti, ali ipak da malo brzam. Znači još samo ovaj mali dio. Čekaj, evo ga. Dobro. Ovo reći sam gotov. Joj, gledaj. Ajde, lakše. Dobro. To. Joj. Aha, ne, dobro. Dole. Joj, a zašto tak brzo mi ide miš? Evo ga. Top, još malo, ajmo braće, jeste spremni? Kuća je predivna. Pokazat ću vam je 100%, ostavite do kraja videa, nemojte otići slučajno. I... moja kuća je... gotova!